da li bi oprostila prevaru? Či nemoj da ideš na drugi sastanak? Ja sam kao Italijanka, znate, ono, vrištenje, svađa. Pogleda ga, rekao, čekaj. Drugarica mi je rekla, Milica, znaš ti se potpetiš? Ćao svima, dragi moji, ja se, deram se, ali mislim da me čujete normalno, zato što sam stavila mikrofon i nadam se da on radi, zato što ako ne radi, onda nemamo ni video, nemamo ni mikrofon, nemamo moje živce, zato što ih trošim. I želim da vam odgovorim na vaše pitanje i vašu omiljenu, imamo, toliko dugo nisam sad radila svi da vam video da sam se zbunila. Uglavnom imamo našu i vašu omiljenu rubriku, a to je, draga saveta, muško-ženski odnosi. Uglavnom, pitanja su sledeće. Našao je drugu i meni se javlja i rekla sam mu da odjebe kad me vidi, vidim da ga zanimam šta uraditi. Našao je drugu, pa izovete, pa mislim da hoće kombinaciju, ukratko, tako meni liči. Dalje, jedan mi se sviđa, sa drugim se dopisom i jako me smara i mlađi od mene. Po meni su stari ozbiljniji i bolji, nisam od onih što kažu mlađe slađe. Ja mislim da mlađe slađe dolazi sa određenim godinama i to će potvrditi sve starije malo žene, devojke, ajde. Nekako, znate, ono kao mlađe slađe. Mislim da je to fora sa uspešnim ženama koje gledaju da sebe zadovolje u nekom smislu. Kao, znate, stari muškarac pa hoće mladu zategnutu devojku levo-desno, tako i devojke žene kada su uspešnije i kada su već u nekom, tipa ima 30, 35, 40, 45 godina, i onda vide onog dečaka od 25, 30, ne znam, mislim, dečaka, momka, one su pa za onu maca, tipa levo, desno. Mislim, ne znam, lupom sad, ali mislim da je to tako, tako da mislim da to dolazi sa uzrastom, sa godinama. A dalje, sa drugim se dopisaš, pa i da i smarate, pa ono kao, nemoj da mu odgovaraš. Sećam se da si pričala da si prvo ti muža spremala iznenađenje, pa je on naučio kako ga navesti da sprema romantično iznenađenje. Da, ja sam prvo mužu pripremala jako puno iznenađenja, baš sam bila romantična, romantičnije nego sada, poslednjih 3-4 godine stvarno nisam romantična, poslednje 3 godine. 3 godine nisam romantična, mislim da je on možda romantičnije, ili smo u fazonu došli do tog, znači ovako kao da sam gola, da? Došli smo do tog dela u našem životu, u našoj vezi, u našem braku, da ono kao znamo šta ko želi i onda poklanjamo to što znamo da druga polovina želi nekako tako. A ranije smo bili tipa surprise, ali mislim da ono kako možeš da popričaš s njim da počne ti to da radiš i onda kaže da bi ti isto želela. Mislim, kažem ti, mi smo bili prvo u ovom fazonu, sad smo nekako u ovom fazonu. Ja sam u fazonu da više ne želim iznenađenja, nego želim da kao, mislim, znam šta želim i hoću to i to da mi kupi, to je to. Ta fora. Takođe, on, znam šta mu treba ili šta želi, pa mu to ja kupim i to je to. Šta da pišem, o čemu da se želim, pre radim na sebi ili sve nešto bez veze? Draga, kapiram te, šta da ti kažem? Moramo da radimo na sebi, možda ti je takav period u životu, proći će, znam, sad je retrogradni Merkur, mislim da svi to pričaju i svi to znaju, tako da čekamo da prođe. Kao škorpio, škorpio, kako držati da bude zanimljivo u braku mimo kreveta? Pa ja ne znam, ja kao škorpio, znaš kakva si, nismo mirne, nismo nimalo lake. Ja sam, evo, lično za sebe, kažem, jako sam teška, ja sam kao Italijanka, znate, ono, vrištenje, svađe, ne znam ja šta, ja sam, nema šanse ja da prićutim i nikad ne prilazim prva, da se pomirimo, bože me sačuva, ja prva da priđem, ne, znači, može meni muž 100 puta da prilazi, ja, tipa, ne, on me grli, ja ga guram, on ovo, ja, iako je on nije krivi, iako sam ja, tipa, napravila sranje ili kriva ili ne znam ja šta, sve, znači, nekako smo došli u taj stadijum da stalno on prilazi, ja sam baš to provalila. I ne znam zašto je to tako, ali je to tako. Ne znam, stvarno. Baš je čudno, mislim, ono, kada razmislim, trebalo bi, ja sam kao žensko, ja trebam da prilazim, ali ne. A dečko posle jednog meseca od raskida naša novu, šta je u njegovoj glavi? Pa, draga, to je muškarac, on može i posle 2 dana da rođe novu. Niti ja znam šta je u njihovim glavama, niti što, daj Bože, tako da ne znam. Mislim da to nije toliko, ono, kao strašno. Mesec dana je prošlo. Da li žena koja dobro izgleda može imati muškog prijatelja, a da pritom on nije gej? Da, može. Mislim da može.
ja sam imala muške prijatelje i mislim da. Ja sam neko koja se mnogo družuje sa muškarcima, jako puno. Imala sam mnogo više muških prijatelja nego ženskih, tako da ja više znam sa muškarcima nego sa devojkama što se tiče prijateljstva. Šta misliš o food fetišu? Pa ništa loše ne mislim, ali se sećam da sam imala situaciju, koliko sam imala, 19 godina, mislim da sam imala, sad sam bila na bazenu i sedim ja na bazenu i ovako kao stavila noge i sad dečko poznanik od moje drugarice drug. I sad nešto pričamo, bla, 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 i znači ovako naslanjeno stoji, a ja sedim na zidiću bazena. I onako naslanjeno i gledam i stopala, kao jako ko imaš lepo stopalo, jako hvala. Blagi veze, ja nemam što je to food fetiš i ne znam nije šta. Kao, jel mogu, kao, da li da pipem, i masivno ne mogu da se setim. Ja kad gledam, pričam, tipa nas troje, ono, kao, ha, nešto smijem se, ja kao, da sam neka slobodno, nešto tako, kad je on uzdao meni, kao, prsto, ovako, nogu, ovako, ja stala, pogleda ga, rekao, čekaj, idem ja u vodu, i pobegnem, i u fazonu, what the fuck, skupile smo stvari, otišle smo. Znači, drugarica mi je rekao, Milica, znaš ti se potpetiš, ja kao, ne, ali skapirala sam u tom trenutku da ima nešto vezano za se i za te stvari. Tako da sam bila u fazonu, nećemo da pričamo s tim dečkom, neprijatna situacija, bukvalno. Uglavnom, da, imala smo situaciju. Recimo nešto na temu muških manipulatora. Hvala, to sam rekla, muški manipulatori, pa ako neko pokušava sa tobom da manipuliša, mislim bi ti trebalo da mu uzvratiš, mislim da nismo glupe i mislim da kada vidiš manipulaciju, trebaš da uzvratiš također manipulaciju na manipulaciju i onda to je igrate igrica, mislim šta drugo da kažem. Da li ti muž pomaže po kući, na primjer, čisti sređuje? Kao što sam rekla, da, ja neću... Mislim, vidite, fora u tome što ja... Stvarno imali smo negativni iskustvo kad smo živjeli u stanu. Ja sam u fazonu kad smo u kući, znači ne želim stvarno da mi neko čačka po stvarima. Znači ne želim čak... Znači bukvalno neću to. Tako da sam u fazonu, ne, niko. I to je to. Tako da ja sve radim, stvarno mi nije teško. Sve je čisto, kao što možete da primetite po ovom što pokazujem. Filip dolazi da mi traži iPad, pošto sam uzela iPad. Filipka, 3 minute. Uglavnom je još 3 minute da odgovorim na pitanje i Filip uzima iPad. Dalje, kako znati da mu se sviđaš? Pa mislim da to trebalo bi da bude očigledno, osjeti se hemija. Kako ga pridobiti? Pa možeš da mi ispričaš nešto više da bih ti objasnila kako da ga pridobiješ. Na prvom sastanku nije htio da plati piće, sve sam ja platila, šta da radim, Mico? Znači, nemoj da ideš na drugi sastanak, bukvalno ne, kakav drugi sastanak, ti si sve platila. Samo onako blok, bukvalno. Srbin i Hrvatica u vezi, top. Ja stvarno nemam nikakve, znači, predrasude, bukvalno smo svi isti, svi smo mi jednaki, bilo koja nacija, znači, svi na svetu smo jednaki i to je to što imam da kažem. Kako da prepoznam da neko hoće nešto ozbiljno, a ponaša se kao boj, neću da kažem koji, zato što mi je Filip ovde, kao f-boj. Pa ne znam, ako se tako ponaša, onda ne želi vezu, ali možda se i ono kao pretvara. Ne znam, možda malo da prođeš da igraš igrice, ali ja ne volim igrice, tako da ne bih ti to preporučila. Da li bi oprostila prevaru? Ja kažem, prevaru bih oprostila jedino ako bih to uradila još 3 puta gore, tako da bi meni neko morao da oprašta 3 stvari, a ja jednu. Tad bih oprostila ovako, da ja nešto oprostim, tipa, sedim kući, neko nešto radi i tipa, ja jadna bedna i ja kao da oprostim, ma baži u životu, znači ne. Mogu da oprostim, ali kažem, dragi, slušaj. Znači, tako. Ako želiš da nastavimo, ja sad idem. Gde ja idem? Idem sa jednim dečkom, pa onda idem sa drugim dečkom, pa idem sa trećim dečkom i to je to. Onda se vraćam kući i da ti meni lepo oprostiš i onda možemo da nastavimo. I to je to. Da. Otprilike. Evo, svi su došli, sva djeca su došli, mi pričamo o ovakvim škakljivim temama. Dalje. Sina, tiše, pažalosta. Da li misliš da je okej da devojka preuzme inicijativu da bi se nešto desilo između nas? Možeš da preuzmeš inicijativu, ali ne znam koliko. Znači, ako, mislim, vidi se da li ima hemiju, da li ima ovoga, da li ima onoga, možda se on cima plaši, ne znam ja šta. E sad, ja lično nikad nisam u životu neko ko je preuzeo inicijativu i ne znam ja šta, tako da ne znam. Kako preboliti razvod? To ja mislim da je jako teško, tako da uvek kažu da je razvod kao mala smrt. Tako da ne znam sam šta ti kažem, moraš da se posavetuješ sa nekim ko je ono kao... Skoro. Neko ko je...
pametni, tako da kažemo. Šta još? Koji su razlozi zbog kojih si ostavljala momke? Filip mi stoji nad glavom, tako da na ovo ću vam odgovoriti sljedećem videu.